Gospodo, gospodo novinari, hvala što ste došli na sav haos, kriminal, rasulo koji trenutno caraju u Beogradu. Kao da sve to nije dovoljno, prethodnih dana imamo seriju ozbiljnih i vrlo spornih incidenata sa autobusima u našem glavnom gradu. Naime, 29. augusta desio se incident kada je autobus na okretnici Čingrine na Zvezdari najverovatnije dobio jedan sistemski problem, iberturažu, i time je napravljena velika materijalna šteta. Naša odbornička grupa iz Saveza Srbije u Beograd se u prvi mah nije oglasio, jer smo želeli da saznamo više o incidentu, ali i da damo priliku gradskoj vlasti da pokrene istragu i da podnese račun Beograđanima šta se desilo i da preduzmu dodatne mere bezbednosti. Kada se to nije desilo, oglasili smo se juče, gde smo zahtevali da gradska vlast, na čelu sa zamenikom gradonačelnika gospodinom Vesićem, naloži hitni, vanredni, tehnički pregled svih 70 novih turskih autobusa, s obzirom da je upravo jedan od tih autobusa učestvovao u teškom incidentu. Kao i da on izda pismenu garanciju da su ti autobusi bezbedni. Sa mišlju da je to najmanje što možemo da uradimo i da će gradska vlast naš predlog prihvatiti u interesu bezbednosti Beograđana. Šta se desilo? Na naše saopštenje meni je odgovorio gospodin Rale Marjanović, ili kako se već zove, i umjesto da se saglasi da je neophodno da se autobusi pregledaju i da se da garancija Beograđanima da bezbedno mogu da putuju u svom gradu, on je u saopštenju de facto odbio naš predlog kako bi povećali bezbednost i izvesnost Beograđana, nazvao me patološkim lažovom, bolesnikom i čovekom koji svađa Srbiju sa Turskom, verovali ili ne. Jutro se oglasila i elementarna nepogoda zvana Goran Vesić, koji takođe nije prihvatio naš zahtev da se pregledaju sporni turski autobusi i koji je izjavio da sam kriv za glupost. Gospodo, možda sam kriv za ovo ili ono, ali neshvatljivo je da gradska vlast ne želi da učini minimum za bezbednost i za živote Beograđana. Šta se desilo nakon toga, nakon svega toga? Jutro se desio novi incident, gde je takođe jedan od novih turskih autobusa učestvovao u incidentu prilikom koga je napravljena velika materijalna šteta. I pravo je čudo da jedna starija gospođa nije stradala, koja je bila u neposrednoj blizini kada se to sve dešavao. Takođe se radi o takozvanom novom turskom autobusu BMC, ovaj put garažni broj je 3320. 29. se radilo o garažnom broju 3318. Šta želim da vam kažem? Naša odbornička grupa i moje kolege iz opštine Stari Grad i Saveza za Srbiju za Beograd, mi nismo tvrdili da su svi turski autobusi automatski pokvareni. Mi smo rekli da je neverovatno da su oni nabavljeni na spornom tenderu, da su najverovatnije skinuti sa lagera, s obzirom da je nemoguće da su Turci proizveli 70 autobusa za 60 dana, koliki je bio rok prema tenderu. Pitali smo odakle ti autobusi, da li ih je neko vratio,
Da li neko nije hteo da ih preuzme? I najvažnija stvar, zahtevali smo da se pregledaju i da se izda garancija da su bezbedni. Posle najnovijeg incidenta, ja bih hteo da pitam gospodina Vesića, da li ga je makar malo sramota što autobus je nije pregledao i što je umjesto toga odlučio da mene, odnosno nas, vređa. Gospodine Vesiću, da li treba neko da pogine da biste vi radili svoj posao? Kad ćete početi da slušate kolege odbornike i opoziciju kada vam govore neke stvari, s obzirom da vi ništa ne znate osim da nameštate tendere? Šta je reakcija najnovije vlasti? Očekujemo da se puna istraga sprovede. Ali deluje mi kao da za sve žele da okrive vozača. Gospodo novinari, po svemu sudeći, istina je da je isti vozač učestvovao u oba incidenta. Ali želim sa vama da podelim neke ekskluzivne informacije danas. Nakon incidenta 29. augusta, vozač, gospodin Siniša, da mu ne govorim prezime, službeni broj 6007. U prisustvu tužioca i nadležnog direktora u GSP, pregledan je snimak gde se vidi da vozač ne može da drži pod kontrolom autobus i da je najvjerovatnije reč o nekontrolisanom i sistemskom povećanju gasa, takozvanoj iberturaži. I ta preliminarna istraga je utvrdila da je najverovatnije u pitanju sistemski kvar, a ne greška vozača. Nakon današnjeg incidenta imamo informaciju da se on desio tako što je autobus na uzbrdici ponovo doživeo iberturažu i da je vozač, da ne bi ugrozio živote ljudi i napravio veću materijalnu štetu, svesno skrenuo desno i udario u stub da bi zaustavio vozilo. Znači, mi ne tvrdimo da je u pitanju tehnički kvar ili da su svi turski autobusi BMC automatski felerični. Mi tvrdimo sledeće stvari. Prvo, da su ti autobusi nabavljeni pod vrlo spornim uslovima, u vezi kojih očekujemo odgovore gradskih vlasti. U oba incidenta poslednjih dana je učestvovao autobus baš iz te serije i očekujemo da se izvrši vanredni tehnički pregled svih autobusa. I očekujemo garanciju gospodina Vesića da su oni bezbedni, jer Beograđani ne smeju biti u opasnosti, makar ona bila i najmanja moguća. Moje pitanje je, ljudi, šta je problem da ako postoji najmanji rizik, se autobusi pregledaju? Da li je važnije da Vesić nas vređa, da priča neke koještarije, da svađamo Srbiju i Tursku, ili da se obavi najnormalnija stvar pregleda autobusa? Zar nije u interesu Beograđana da se sve proveri, bez obzira ko je u pravu? I sa time završavam. Gospodin Goran Vesić i vladajuća većina pokazuju grubi nemar prema bezbednosti Beograđana. Oni su elementarna nepogoda za ovaj grad. I ja najavljujem da ću u ponedeljak u ime odborničke grupe i svojih kolega podneti krivične prijave protiv Vesića i gradskog sekretara za javni prevoz zbog ugrožavanja života Beograđana i zbog serije krivičnih dela u vezi sa javnim saobraćajem. A Vesićevom
portparolu gospodinu Marjanoviću, poručujem da jedva čekam da podnese krivičnu prijavu protiv mene za uzbunjivanje javnosti, jer je moja savjest mirna, ja gledam da smanjim na minimum rizik po Beograđane, a eventualno suđenje ću iskoristiti da još jednom ponovim osnovanu sumnju da su namjestili tender sa Turcima i da su ovih dana nehatom i nemarom grubo izdali Beograđane i potencijalno njihove živote i zdravlje doveli u veliku opasnost. Hvala vam i dajem reč gospodinu Marku Masliću. Pa ovo što se dogodilo danas sa autobusom i što se dešava sa autobusima je posledica dve stvari. Prva stvar da je Srbija jedna od najkorumpiranijih zemalja u Evropi. Druga stvar je da je Beograd jedan od najnetransparentnijih gradova u Evropi. Na čelu te hobotnice nalazi se Vesić Goran. On ne samo što svakog dana uništava sve više i više Beograd, već je počeo i da ugrožava živote građana Beograda. Pitanje? Ako imate pitanje, izvolite. Trebaju da stignu i kineski autobusi, nekih 170, u Beograd. Da li imate saznanja kakav je njihov kvalitet, pošto osim onih električnih autobusa, naši vozači nisu imali mogućnosti da ih voze. I da li ste u kontaktu sa ljudima, mehaničarima iz GSB-a koji održavaju te autobuse, šta su oni vam rekli, kakav je kvalitet u odnosu na primjer tih turskih autobusa u odnosu na srpski autobus Ikarbus? Hvala na pitanju. Mi smo se oglasili kao odbornička grupa prilikom samog tendera, gde smo ukazali na neke zaista neverovatne stvari koji potvrđuju enorman stepen korupcije u Beogradu. Naime, daću vam samo jedan podatak. Raspisana su dva tendera. Jedan za turske, jedan za kineske autobuse. Za turske autobuse rok je bio 60 dana za isporuku 70 autobusa. A uslov da su Turci za 5 godina isporučili samo 10 autobusa. A pazite ovo, za kineske autobuse, marke Higer, uslov je bio da su za manji rok, 3 godine, isporučili 4000 gradskih autobusa. Znači, za duži rok za Turke je uslov 10 autobusa, a za duži rok za Kineze 4000 autobusa. Svakome ko se malo razume u tendere je jasno da postoji opravdana sumnja da su oba tendera navešteni. Pritom, obe vrste autobusa imaju mnogo manju kubikažu nego što je to uobičajena kubikaža za Ikarbus. Ikarbus ima 10.500 kubika, Turci imaju 6.500. I to je bio uslov na tender. Za Kineze je malo više. Pritom ostaje i ono osnovno pitanje, zašto nismo uzeli autobuse jače kubikaže, iste ili nešto niže cene, a domaće firme Ikarbus. Ja imam osnovanu sumnju da je to zbog provizija i da je to zbog toga što se neko u oba ova posla ugradi. Kineski autobusi, njih 247, ako se ne varam, nisu isporučeni, bili su najavljeni već za 1. septembar i naravno nikakva klauzula nije aktivirana da se traži naknada štete zato što jedan autobus nije isporučen. Tako da u svakom slučaju ogromna materijalna šteta za Beograd, ali ono što je najvažnije u ovom slučaju, ugrožavanje života ljudi samo zbog toga što sumnjamo da se neko ugradio kroz provizije u ova posla. Inače, neću da vas gnjavim, ali mi smo govorili zaista od starta
da ova vlast vodi sistemsku politiku da bi urušila gradsko saobraćajno preduzeće. Podsjetit ću vas da do ovih spornih nabavki u Beogradu je bilo 140 autobusa manje nego 2014. godine. Pritom svi autobusi su automatski stariji za ove 4 ili 5 godina. Subvencije su porasle za 15 milijardi dinara po godinu, a pritom građani ne vide nikakvog poboljšanja. I pritom, 2/3 tih subvencija ide opskurnim privatnim prevoznicima, a ne GSP. Tako da neću govoriti sad o stanju u GSP, to će biti posebna konferencija za štampu, ali neko sistematski urušava naše najvažnije javno preduzeće, ali u momentu kada poslednjih dana vidimo da zaista pokazuju grub nemar prema životu Beograđana, ja im poručujem u ime odborničke grupe i svih mojih kolega, apsolutno nećemo dozvoliti da dalje ugrožavate živote ljudi, vređajte nas, navikli smo na to, ali zahtevamo hitno da se svi autobusi pregledaju, do ponedeljka je rok da dobijemo garancije, tada ćemo krenuti u podnošenje krivičnih prijava i nećemo se smiriti dok se ne utvrde odgovorni i dok se ne kazne za ovo potencijalno igranje za život na Beogradu. Izvolite. Hvala vam.